I vas pitali sve. Zagrli mi dole. Onda usjedimo do sami. A ovo zvako gurnem. Slikaš čalete dole da njega ono... Dobro jutro, sekiraši, tek sam ustao i pravac game centar Toshin Bunar 181. Ljudi, ima zaista sjajnih dilova, sad smo bili na live-u u Game Centeru pa sam se spričao i prošao sam kroz sve, ali evo sad i za X ekipu. Cim ove slušalice koštuju 16.000 naira, sad su na 9.600. Kraken X, koji generalno vredi tih 9.000 naira, sad ga kupite za 7.000 naira. I šta je bitno se napomena, akcija traje cijel vikend na kompletan asortiman. Na kompletan asortiman Red Dragona 25%. Ali šta mi je, se mnogo sviđa, to sad ponavljam se, ali mora se ponoviti, mislim, vama zapravo prvi put pričam. Ja ne znam, brate, kako se Red Dragonu isplati da recimo ovaj miš prodaje za 1800 dinara i pritom je sad još na promociji za 25% manje. Dakle, na 1800, 25% manje, četvrtino manje. Sve igre, i opet ponavljam do kraja vikenda, požurite, sve igre su 20% na popustu, bukvalno sve. Pojavio se i novi Call of Duty. Stara spawn stolica, te imam problem sa kukovima, jako su mi široki kukovi. U ovu nogu sam upao lagano i nije zbog toga što sam svršao, jer kukovi ne mogu da smršaju. Ovo je jako, jako dobro, ljudi. Pitaću koja je cena za ovo. Jednostavno je setup, poprilično je sve jako, tvrdo. Sviđa mi se koliko su jaki ove cevi ovdje. Nema gde da se pomeri. Super stvar, bukvalno brutalna stvar. Pop figurice, nema nešto posebno da ih predstavljam šta je fazon kao pop figurica. Ako je popularno, postoji pop figurica. Pepa Prase, pop figurica. Ime koje ne smijem da izgovorim, jer se rimuje, pop figurica. Kako vidim Super Mario nešto, ja moram da uzmem. Nije da mi treba, ali ja moram da uzmem. Gomila B brendova, koji su jako dobri u gamingu. White Shark, zatim Genesis, sa isto sjajnim cenama. Trust, nema greške sa Trustom. A neke od slušalica u JBL portfoliju sam probao. I htio bih da probam ove. Quantum One, koštuju 35.000 naira i živo me zanima šta JBL nudi za 35.000 naira, jer JBL je velik, moćan i to mora jednostavno da se proveri. Dakle, hoću da osjetim zašto to košta toliko novca. Još jedan od jako dobrih brendova je Marvo. Imaju sjajne slušalice, recimo ove slušalice ovde. Ja iskreno ne znam kako im se isplati da ih prodaju za 1800 dinara. Naravno, nisu to najbolje slušalice ikada, ali za 1800 dinara su više nego dobre entry level slušalice za nekog klinca, za dete, tako da možda iznenadite dete. Ovdje imam ove slušalice, sećate se sigurno i šagarepica builda, koristili smo ih za devojčice ili sve one žene koje se osjećaju tako. A ovo mi je najjača fora sa Fit Light i Fit Pro miševima. Imaju bukvalno ovakvu grip i ako recimo ti devojka za istim računarom se igrate, ti koristiš i imaš i veću šaku i potrebno ti veći grip, staviš veći grip, kod ona sedne samo pomerite grip, ubaci manji grip, što je samo po sebi sjajno. Tako da, kompletan Marvel portfolio. Sad ćemo da istestiramo da imamo mobil. Mi smo veći lupetari od tebe, brate. Ne, znaš što je fora? Čaleta. U moju stolicu tvoje se. Može da legne. Može da legne, bukvalno. Probaj, znači... Nema šanse ovo. Što bre, nema šanse? Nema šanse. Ma debre, bulješnica ti je ogromna. Odlično. Taman. Uopšte ne virim. Pa ko bre ovo, jevo? E, pa vidiš. Bio sam na dijeti puna dva dana. Znao sam da će nešto se promeniti. Pa ta što si upao... Ja ne bi vero da ovo stanu u stolicu. Ja nisam, pa znam što sam ti pričao malo pre da mi se ne mogu stanemo. Pa i morate tamo da dentirao, ima mrtvo. Znači, nešta je ovo. Eto vidiš, kaže čovjek, jutro sam u 2 sata ujutru video X klip i eto došao sam. Vidiš, kako se neko gotovno poslaže sve u kosmosu. Ok, sekiraši, to bi bilo to, zaista je bio sjajan dan,
super je što sad i ovde na Novom Beogradu postoji radnja, dakle imate jednu na Vračaru, imate jednu s ove strane mosta, što bi se rekao sve kako treba, super su cene i iskoristite, dakle danas, subota i nedelja, iskoristite ovo maksimum. Ostanite mi još 3 i visko se vidimo na novom klipu recenziju što je gotovo bilo. Ćao!